Počeli ste znam da vi slikate, da ste vi slikate. Gracias.
Da. Da, da, taj online, ali malo je to njih taj odmah. Ej, dobro, Žiro, malo lepše, mislim to, valjda znaš. Da, je. Jer baš kamera bije tako, je. Prosti. Stigla? Če prebacim loptu do nas da vidiš. Ne, ne, podesili smo tako da... Pa dobro, između 7 i 8. Neću 7, sigurno. Sve kasno, zbog struje. Vas da zamolim ili da pođete malo tamo ili nazad. Više mi odgovaram.